Zagreb, pa šta, uhvatimo. Iskreno se nadam da ćemo bar nešto uhvatiti. Vidimo se tamo. Ćao. Evo ga. Piše Zagreb. Šiblje, Granje, grad. Pozdrav sa Jakuševca. Iza mene možda vidimo što šta. Andrmolja pijaca, što bi rekao neko. Nada sve za njih. Vidi čizama što su kuna. Hoćete za 350, 250. 200. Može 100. Cjenkanje duhana i tako to. Smo cool, maši ljudima. Hvala.